Dakle, komisija u sastavu Radoman Irić, Vranje, Miodrag Miljković, Niš i izvesni Dragan Pejčić, on se bar u mom vidokrugu prvi put pojavljuje, čovjek je vlasnik medijsko-folklorne Dali agencije. Ima folklorni ansambal kao recimo Dom kulture, organizuje koncerte, putuje, ali ima i portal. Sunce, tako se zove. Komisija je radila što je radila i ja sam bio ubeđen da će to biti svega i svačega. Svega i svačega zbog toga što ovo sad prvi put kažem pred vama. Mi je naš gradonačelnik u jednom mailu koji čuvam napisao da sam zlo. Pisao još dosta toga, bilo je i grubih reči sa moje i sa njegove strane. Iroćanci znaju, i možda su u pravu, da je Vladan Vasić meni bio drag. Bio. Bio mi je drag kao mlad čovek, koga sam prvi put snimao kad je na biračkom mestu, to je bilo u starom domu armije, pobedio. Bio sam srećan, dolaze mladi ljudi. Potom je radio u 1. maju, išao kod moje supruge da sluša Lavirint i kada bi moja supruga rekla da ćemo na more, on je govorio, blago vama, ja na more nikad nisam bio. Imali smo nekoliko razgovora. Jednom je zvao moju ćerku. Pa su onda razumeli da treba i ja da dođem i ja sam došao. I rekao mi je, pred kraj, pred njom, doći će mart. To je bilo negde u, slagaću vas, krajem godina, evo tako. Vladan Vasić je kao mlad čovek pobedio na izborima. Ja sam ponovo bio srećan, mada sam u Radio Pirotu radio sve drugo, samo ne politiku. Ali smo se često sudarali. Kada se očekivalo da napravi vlast sa Demokratskom strankom, Srpskim pokretom obnove, DSS-om, on je otišao levo, napravio vlast sa radikalima i SPS-om. Dobro. Kasnije se sve to promenilo. Koalicija za Pirot je postala neko zdravo jezgro oko koga su se Piroćanci okupljali, a Demokratska stranka, DSS, otišli u prošlost. Ošto je samo SPO, Boban Tolić i još neko od njegovih članova, i Boban Tolić je ušao u vlast sa koalicijom za Pirot, rekao si jednu interesantnu rečenicu. Mi smo u saradnji, kako je rekao, sa projektima. I tu je Boban Tolić prošao dobro. Pozdravili smo to i bilo je kako je bilo. Politika je politika i Vladan Vasić je otišao drugim putem. Još dva detalja ću morati da kažem. Pozdravio sam mu dve odluke. Za jednu sam rekao, Pirot se oslobodio tri puta. Jednom od Turaka, jednom od Bugara i od ondašnjeg direktora fonda, znate kako je bio u vodovodu. I pozdravio sam njegov ulazak u G17+, jer mi je to delovalo da će nastaviti demokratski put. Sve ostalo znate. G17+ je nestao i Vladan Vasić je jednog dana postao član Srpske napredne stranke. Od tada do danas raspoloženje između Vladana Vasića i mene se menjalo. Pukli smo na dva detalja. Jedan je 2015. kada je tadašnji predsednik Radničkog napravio po mnogima štetan ugovor. Štetan ugovor sa Čukaričkim
je oštetio Radnički za dobre stotine hiljada evra. Tada je Vlada Vasić bio ljut i ono kad je došla korona, kad sam pisao o koroni, kad sam pisao o direktoru, kad je bilo ona svinjska kuga i one muke u izvoru, Krupcu i tako dalje, onaj požar na Staroj planini, on mi je govorio da unosim paniku. Tako do dana današnjeg. Ovaj drugi deo.